Počet ću od najtežeg. To su mrdevine. Da, stavit ću ih ovdje. Hajde, dođi, druže. Zvaću ga Max. Max, dođi kod mene. Da, to je tvoja nova kućica. Nadam se da će ti se svidjeti. Da vidimo. Izgleda da je Max oduševljen. Pogledajte kako se dobro penje. Svaka čast. Da, ti si baš pametna kuće. Ali čekaj, to još nije sve. Imam još puno iznenađenja za tebe. Eto, gledaj. Imam 2 kreveta za tebe. Jedan je zeleni, a drugi je sivi. Koji ti se više sviđa? Zeleni? Daj meni isto. Okej, stavit ću ga tu. U ovom krevetu ćeš moći da se odmoraš. Jo, kako vruće na polju. Sunce je baš jako. Dragi, tebi je sigurno vruće. Ne brini, sad ću da popravim to. Stavit ću ti suncobran i ventilator. Jel ti sad bolje? Odlično, drago mi je. Meni je također malo lakše sa ventilatorom. Čekajte, a šta je kod Britney? Wow, koliko svega ima u mojoj kutiji. Kako to sve da sastavim? Dobro, sad ću se snaći. Ovo sigurno mora biti dole. Da, a sad ću staviti drugi sprat i treći. I ne smem zaboraviti na stepenice. Da, ispala je super kućica za mog zeca. Usput, kako vam se sviđa ime Glory? Mislim da je taman za zeca. Glory, još sam ti kupila i krevet. Stavit ću ga ovdje. Dođi ovamo, draga. Eto, možeš da se odmoriš. Šta misliš, jel ti se sviđa? A tu ću ti staviti seno. Znam da ga mnogo voliš. Prijatno. A kad ti dosadi seno, možeš jesti drugu hranu. Znam da obožavaš semenke. Volim kad si srećna. Jesi se najela? Onda je vreme za zagrlje. Max, daj ovamo svoje šape. Hoću da ukrasim tvoju kuću. Wow, ispao je baš lep uzorak. Gledajte. Danny, to je genijalno. Sjajno si smislila to. A šta se dešava? Glory, jesi to ti uradila? Wow, pa to je šargarepa. Sama si je iskopala? Znaš, imam ideju. Ako toliko voliš šargarepu, onda neka cela kuća bude oblijepljena šargarepom. Da, ispalo je tako slatko. Divno. Šta je to bilo? Loptica? Ali odakle ovdje? To je tvoja loptica, Max. Dođi ovamo. Slušaj me ovdje. Reci svom Daniju da ne sme bacati loptu. Jao, šta to radiš? Golicaš me. Stani, Max, nemoj. Britney, žao mi, izvini. Nećemo više bacati loptu kod tebe. Max, ponašaj se dobro. Sedi ovdje, a ja ću smisliti nešto. Ideja. Pošto tako voliš lopte, hajde da ukrasimo krov sa njima. Da, bit će super. Pogledaj, jel ti se sviđa? Meni mnogo. Šta se to čuje? To je Britney. Šta se desilo? Kakav užas, gdje je Glory? Ne mogu da je nađem. Britney, šta se desilo? Nestao mi je zec. Šta da radim, Danny? Ne mogu je naći. Tačno, znam šta radi ti. Moj Max se druži sa Glory. On će sigurno naći po mirisu. To će biti lako. Vidi, već je preuzeo trag. Hajde, druže. Nađi je. Traži. Gde trči? Hoće li je sigurno naći? Nevjerovatno. Stvarno je našao Glory. Ona obožava senu i sve vreme je bila ovdje. Drago mi je što smo ti pomogli. Hvala puno. A ovo cveće ću uzeti. Glory, baš mi je drago što si se našla. Čekaj, smislila sam nešto. Hajde da ukrasimo naš krov sa ovim cvećem, šta misliš? To je preslatko. Max, imam poklone. To je cela korpa sa tvojim omiljenim igračkama. Šta kažeš? Vidim da si oduševljen. Nisam ni sumnjao. Znam da obožavaš da se igraš.
Vidi kakva loptica. Jel ti se sviđa ova šargarepa? Ovo? Hajde da povučemo. Pusti. Koliko snage u tebi. Danny i Max su tako smešni. Dobro, neću da se ometam. Glory, i ja imam iznenađenja za tebe. Vidi, jel ti se sviđa ovaj točak? Dođe vamo, hajde. Uđi unutra. Ne boj se, sviđat će ti se. U čemu je problem? Jel ti se ne sviđa? Možda samo ne razumeš? Okej, sad ću da ti pokažem. Vidi, ulaziš unutra i skačeš. A točak treba da se vrti ispod tebe. Jesam li te nasmela? Gledaj pažljivo. Britney, tako si smešna. Stvarno učiš Glory da skače? Hej, Danny! Ne zanima te, odlazi odavde? Dobro, odlazim. Max, vidi, doneo sam ti gumu. Možeš da se igraš sa njom. Sipat ću loptice unutra, a zatim ću te staviti unutra. Čestitam, sad imaš bazen sa kuglicama. Vidim da si oduševljen. I meni se sviđa ove kuglice. Čekajte, što je to? O ne, ovo je kaka, nije mi dobro. Max, moraš da pomogneš svom vlasniku. Jao, Max, jesi li to ti? Gotovo, prestani, ustajem. Hvala što si me spasio. To je tako slatko, ti si pravi drug. A šta Britney radi? Pokušavam da smislim zabavu za mog zeca. Točak joj se nije dopao, ali možda će ti se svidjeti ovaj cev. Hajde, ne boj se, uđi unutra. To je zabavno, jel da? Hajde, skoro si stigla. Još malo. Da! Svaka ti čast. Ponosna sam na tebe. Za takav podvig moram da okačim glavni ukras na kuću, tvoju sliku. Neka svi znaju ko živi ovdje. Odlična ideja. I ja ću raditi tako. Drugari, svaka vam čast. Vaše kuće izgledaju divno, to je sjajno. Gledajte, Max je zaspao. To je preslatko. Dođi ovamo. Sad ću te uneti u kuću. Tamo će ti biti zgodniji da spavaš. Hajde, ulazimo. Sedi ovdje, a ja ću sve srediti unutra. Prvo treba staviti tepih. Pogledaj kako je mekan. Jel ti se sviđa? Odlično, drago mi je. I meni se sviđa. Čekaj, imam ideju. Tebi sigurno treba poseban krevet u kućici. Da, stavit ću ga ovdje. A pored ću staviti tvoju hranu i vodu. Sigurno se ogladnio, prijatno druže. A dok ti jedeš, ja ću smisliti još nešto. Imam ideju. Sad ću okačiti na zid sve tvoje igračke. Što misliš? Tako ništa nećemo izgubiti. Još nešto sam htio da uradim. Tačno. Vidi kakve koščice sam poručio. Okačit ćemo ih ovdje. Super. Drago mi da si zadovoljan. Pitam se što Britney radi. Glory, vidiš šta sam ti sipala na pod? Sad će ti biti mekano da sediš i da spavaš. Da. Vidim da si zadovoljna. Obožavam te. Hajde da nastavimo, šta još da smislim? Znam. To je rasveta. Okačit ću je ovdje. Baš je slatka, jel da? Još sam ti donela krevetić. Ovdje ćeš moći da se odmaraš, moja draga. Dođi ovamo. Eto, uživaj. Volim te, dušo moja. Jel ti se sviđa? Meni mnogo. Vidiš šta još imam? To je tvoja slika. Okačit ću na zid. Baš lijepo, jel da? Tu će biti kavez sa tvojom hranom i vodom. Eto, možeš da jedeš. Već si jela? Super! Dakle, vreme je za zagrlje. Volim te, duš. Sekund.
Želim sladoled. To je lako. Uzet ću činiju sa ledom, a na led ću staviti još jednu činiju, šećer, šlag i naravno jestiva boja. Sve to treba dobro umutiti mikserom. O da, odlično mi ide. A sad treba oblikovati sladoled. Uz pomoć kese za kremu sipat ću sladoled tamo. Zanimljivo. Ja imam svoj recept. Trebaju mi sveže jagode. Sad ću je sitno iseći. Staviti u činiju. I preliti šlagom. Sada treba sve dobro promešati. Jao, a moja ruka? I ja imam svoj recept. Odseći ću vrh od lubenice. A sad ću svojim potpuno novim mikserom umutiti sadržaj. O da, koliko soka. Za sad sve ide kako treba. Sad treba to sve sipati u čašu i samo ubaciti štapić. Tako je. Bako, i ja sam završio. Idemo da stavimo sladoled u zamrzivač. Hajde, Ben, otvori baki vrata. Tako je. Da, i tvoj da stavim. Vi ste diletanti. A moja torta od sladoleda se već zaladila. Sad je treba ukrasiti. U sredini će biti činije sa slatkim konfetama, a sa strane ću staviti kornete. Wow, nije loše. Ja ću svoj sladoled ukrasiti jagodama. Odlično. Peach, možeš probati. Kako zanimljivo. Šta? Ovo je prava torta od sladoleda. Nju ću prvo probati. Izgleda da treba jesti ovim kornetom. Tu su i konfete. Sipat ću ih na sladoled. Super. O da, sviđa mi se, svaka čast. A sad ću probati Benov sladoled. Wow, od lubenice. Ali, kako da ga zagrizem? Ne mogu. Pa dobro, šta da se radi? Idemo dalje. Bako, sada ti. Koliko jagoda. Wow, to je neverovatno ukusno. Hoću još i još. Obožavam sladoled od jagoda. Divno. Bako, pobedila si. O, stvarno, bravo za Baku. A sada želim kolač. Ovakav. Hoćete moći? Šta? Kako se spremaju kolači? Veoma lako. Sad ću vam pokazati. Ma ništa ne može biti bolje od bakinih kolača. A razbit ću 2 jaja u činiju, dodat ću brašno, onda mleko i sve to ću promešati mutilicom. Tako je, sad ide maslac. Malo maslaca i što više šećera. O da, to će biti najukusnije testo na svijetu. Ostalo je samo formirati testo u lepe kolače. Odlično mi ide. Sad ću napraviti uzorak kašikom. Ovo će biti uši. A bombone M&M's ću staviti umjesto nosića. A od čokolade ću napraviti oči. Ovakav sladak miš je ispao. Ovako, vaše metode su prošli vek. Ja imam profesionalni mikser. Za par sekundi će umestiti savršeno testo. Šta ja da radim? Kikirikijeva pasta. Probat ću malo. Da, to ću koristiti za svoje kolače. Stavljam malo na tanjir i ukrašavam bombonama. Tako je, šta misliš, Bako? Jao, Ben, ti si nepopravljiv. Vreme je da ispečem svoje kolače. Stavit ću sve u zagrejanu rernu. Tako je. Uključujem tajmer i čekam. Ja ću napraviti još kolača.
O ne. Izvinjavam se. Ben, upropastio si moje testo. O, a vreme je da vadim kolače iz rerne. Jao, kakav miris, jedva čekam da Paige proba ih. Bako, izgleda da je se šef naljutila na mene. Pa šta da se radi? Paige, možeš probati. Super! Jao, kakva je ta sluz? Ovo ne liči na kolač. Okej, probat ću. Fuj! Odvratno! Gdje? Neću da jedem. Bolje da probam ove miševe. Wow, super su! Juj, moj zub! Šta je to? Bakin prsten? To nije profesionalno. A šta je Ben spremio? Ovo isto ne liči na kolače, ali probat ću dobro. Nije loše, to je čak i ukusno. Ipak ću pojesti sve. Ben, ti si pobedio ovaj put, čestitam. Ozbiljno, cool. Jeste čuli? Ovaj put neka bude hot dog. To može čak i dete napraviti. Treba uzeti viršlu i ispržiti je na tiganju na najvećoj temperaturi da se što brže spremi. Sad ću je okrenuti. Jao, izgorele. Pa dobro. Verovatno treba dodati ulje. Sad neće izgoreti. Stavljam viršlu. O ne, ulje prska, joj. Bako, spasi me. Prestani, Ben. Pokri to poklopcem i sve će biti u redu. Poklopac? Pa dobro. O, tako je stvarno bolje. Kakav je to miris? Ben, gori ti viršla. Joj, koliko dima. Pa zašto opet? Možda treba više ulja? O ne, sad je ovdje vatra. Sve sam pogoršao. Ben, šta to radiš? Joj, boli me. Znam, treba dodati vodu. A šta je to bre? Vatra je postala veća. Na šta sad liči moje viršla? Pa šta da se radi, nemam drugu. O, smislio sam. Sakriću njen izgled uz pomoć kečapa. Tako je. Bako, sve sam popravio. Sam. Baš si popravio, vidim. Ja ću uzeti sveže povrće. I seći ću paradajz. Svežu salatu. Da, odlično. Sve to ću staviti na lepinju, a šargarepa će biti umjesto viršle. Napravit ću zdrav hot dog. Zar je to hot dog? Sad će moj profesionalni uređaj brzo ispeći ovu viršlu. Gotovo. Sad treba iseći malo crvenog luka i paradajza. I nikako bez kiselih krastavca. I seći ću ih na krugove. Tako je. Prvo ću staviti povrće na lepinju, a onda svoju savršenu viršlu. I da bi ukus bio još bolji, dodat ću senf i kečap. I na kraju mrvice od čipsa. To je moj tajni sastojak. Sigurna sam da će Paige biti oduševljena. To, konačno mogu probati vaši hot dogovi. Ovaj izgleda sumnjivo, ali probat ću ga. Fuj, tu je previše kečapa, a viršla je gorka, odvratno. A šta je ovdje? Čekajte, a gdje je viršla? Ja nisam vegetarijanac. Ovaj hot dog izgleda bolje od ostalih. Nadam se da me ukus neće razočarati. O da, prelep je. To je pobjeda, čestitam. Jesam ja pobedila, stvarno. Šalim se, nisam iznenađena. A još malo i gotovo.
Želim tortu. To mi je omiljeni desert. O, naravno, draga moja. Sve će biti spremno. Ja, ovi amateri. Kuvati treba polako, bez žurbe. Ja već imam šarene kore za tortu. Prvo će biti crveni sloj. Zatim žuti. Onda zeleni. A zatim plavi. Sastavio sam tortu, sada treba iseći srce od nje. O da, lepota. Želim da torta izgleda savršeno, tako da ću je pokriti slojem zelenog marcipana i ukrasiti sirupom sa ukusom Skittles. O da, obožavam ove sirupe. Da, to je to. Moja torta za Sophie je spremna. I ja sam već sastavila tortu. Imat ću čokoladnu tortu, jer znam da mala Sophie obožava čokoladu. A volela bih da stavim voće na tortu, ali neću. Treba smisliti nešto zanimljivije. A na primjer, mogu ukrasiti tortu Nutellom i M&M's bombonama. Sophie obožava ove slatkiše. Odlično, Nutellu sam sipala, a sad ću dodati šarene bombone M&M's. A gotovo. Dakle, sada treba ukrasiti tortu. Čekajte, a gdje je Nutella? Hej, ko je potrošio svu Nutellu? I M&M's. Ostala je samo bombona? Ozbiljno? Jao, prokletstvo. Dobro, pošto mi je baka ukrala slatkiše, ja ću uzeti njene bobice. A vrati mi maline? Dobro, uzmi. Dakle, gdje sam stala? O, tačno! Treba staviti maline u blender, sipati mlijeko i promešati sve. O, da! Napravila sam slatku glazuru od malina. Sipat ću je u balonu s pomoć levka. Gotovo! Sada moram staviti to u tortu i pokriti sve kremom. To će biti iznenađenje za Sophie. Da! Odlično mi ide! Sada okrećem tortu na stranu. Tako je. A gore ću sipati medeni žele sa ukusom hubabube. Jao, kako lepo. Sipat ću je šarene konfete. I to je to. Završila sam. Wow, svaka vam čast. Jedva čekam da probam. Sve izgleda tako lepo. Želim da počnem od ove zelene torte. Odseći ću pače. Wow, šarena je unutra. I ukus je super. A sada želim odseći pače čokoladnog srca. Ne mogu da verujem. Ova torta je čokoladna. O da, obožavam čokoladu. Ostala je posljednja torta. Šta je to? Kakvi su to krugovi? Šta ću mi? Sad ću ti objasniti. A možeš osvojiti roze medu? To je lako. Sad ću pogoditi cilj. Ogo! Je li to glazura? Super! Hoću da probam. Wow! Neverovatno! Oduševljena sam. Bravo, Sophie. Uzmi svog plišanog medu. Kako mekan. Hvala, sestro. Ti si pobedila. A šta? Da, pobeda je moja. Tako sam gladna, a želim jaja. Jeste čuli? A naravno, draga, za tebe sve što poželiš. Odakle da počnem? Dobro, napravit ću klasične jaja. Razbit ću jaja u tiganj, a pored ću ispržiti slaninu. To je to, stavljam sve na tanjir, a od pržene slanine ću napraviti uši. To je to. Bravo, svaka čast, Miley. Ali moje jelo će biti bolje. Dakle, već sam skuvala jaja. A sad ga treba očistiti od ljuske. O da, svaka mi čast. A zatim treba preseći jaje na pola. Na jednu polovinu ću staviti krem od žumanca. Da, tako je.
stavljam kapicu od jaja, ubacujem oči od marcipana i usta. To je to, napravila sam slatke piliće. Divno. O, kako slatko. Izvinjavam se. Dakle, nastavljam da kuvam. Treba izvaditi žumanca. A sada kuvana belanca ubacujem u obojenu vodu. Kuvana žumanca treba izgnječiti viljuškom. A sada i njih treba obojiti. Da. Odlično mi ide. Imat ću punjenje različitih boje. A sada punim kuvana jaja. O, da. Pogledajte, zar to nije genijalno? Ukrasit ću sve zelenilom i to je to. Oho, šefe, to je originalno. Sophie, prijatno, draga. Wow, kako cool. Sve izgleda baš lepo. Osim ovog. Pa dobro, probat ću. Dakle, odseći ću pače. Miriše baš lepo. Pa, može da prođe, ali previše obično. Oho, jesu to šarene jaje? Nikad to nisam jela. Cool, sviđa mi se. O, kako slatko. To su pilići. Ko je spremio takvo čudo? Odmah ću vas pojesti. Prelepo. Veoma ukusno. Njam, njam. Unuko, šta radiš? O, da, oduševljena sam. Sophie, nemaš srca. Odmah se zaustavi. To je ludo ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Pojele svako pile. O ne. To je bilo super. Baka je pobedila. Hej, šta vam je? Baš ste čudni. Nacrtala sam kokice. Hajde, čekam vaše jela. Važi. Za početak treba sipati aparat za kokice zrna kukuruza. Da, toliko će biti dovoljno. A sad ću dodati Skittles unutra. O, to će biti jako ukusno. Ostaje samo uključiti aparat i čekati rezultat. O, da. To radi. A zelena kokica? A veštačke boje nisu zdrave. O, ideja. A mogu napraviti šarene kokice od prirodnih boja. To će biti brokoli. Dakle, stavit ću ga u blender i izmrviti. Da, gotovo. Sada sipam zrna u tiganj. Toliko će biti dovoljno. A preko sipam pire od brokolija i zatvaram poklopcem. Ostaje samo čekati. Brokoli, bako, to je velika greška. Želim da napravim za Sophie veliki buket. Biće oduševljena. Treba staviti kokice na štapić. O da, to će biti najlepši i najukusniji buket u njenom životu. Jo, kokica od brokolija, a buket od kokica. Zašto se tako komplikujete? Čekajte, zašto moje kokice još nisu spremne? Shvatam. Treba pojačati temperaturu. Tako je, uključila sam na maksimum. O, ne, ipak sam preterala. Eto, sad imam puno zagorelih kokica. Spremate predugo. Želim kokice. O, završili ste konačno. Odakle da počnem? Šta? Crne kokice? Ne želim ih jesti. Uj, ne želim čak ni da pipam to. Bolje da sklonim to. Odlično. Dakle, probat ću ove zelene kokice. Izgledaju super. Kako odvratno.
Kokice su sa ukusom brokoli. Sklonite to. Ого, ne mogu da verujem. Ovo je buket od kokica. Miriše kao Skittles. Izvadit ću jedan štapić. O, da! To je baš ono što sam htjela. Šef je pobedio. Čestitam. Da, pobeda je moja. Yeah, baby! Dobrodošli u novi izazov. Za početak uradite nešto sa lubenicom. Dobro, unuko. Ne plašite se, sve u redu. Dakle, ovo je višak. A sada, da, tako je. Sad su tu komadići. Dodat ću jagode i želatin. Lubenični žele sa jagodama gotov. Svaka mi čast. Da vidimo šta je ispalo. O, da, prelepo. Wow! Da vidimo. Pa da, očekivano od bake. Gledajte šta će biti kod mene. Još par minuta, sačekajte. Aha. I seći ću tu, ovdje. I još malo. Gledajte. Ispao je lav. Baš mi se sviđa. A ja imam lubenični žele sa različitim punjenjem. O, sve je tako ukusno, gledajte. O, da. I ja sam genijalna. A ja ću baciti to. Op, uhvatila sam. Ovo je tako ukusno. Žao mi je što se sve završilo. U stvari, da! O, sve sam pojela. Jao, šta sad da radim? Draga, zar si sve pojela? Da, bako, šta da radim? O, Fanta? Baš ti hvala. Čekaj li, šta da radim sa ovom Fantom? Nemam ideje. O, Skittles? Hoću još. O, još slatkiša, super. Sipat ću marshmallow, žele bombone i Skittles u lubenicu. Zatim ću sipati pića. Da, i sve to promešati. Eto, bako, hoćeš da probaš moju slatku supu? Daj da vidim. Sad ću probati. Kako slatko. A ja ću servirati svoje kriške sa želeom. Eto, sad je to slatka pizza. Ovo je višak. Hoćete da probate? Pa ne morate. O, šta je to? Nije loše. Naravno, napravio sam pravo remek-delo. Dakle, Lilian, probaj. O, kako mnogo svega. Prvo me zanima ovaj koktel. Sad ću probati. O, ovo je tako slatko. Wow, ne mogu da verujem. To je pizza od želea. Šta da probam? Uzet ću ovaj komad. Tako slatko. Odlično, sviđa mi se. Probat ću i ostale komade. Svaki ukus je super. Opa! To je lav. Kako je dobar. A kakav je ukus? O, kako sočni lubenica. Ovo je sigurno moj favorit. Lav je pobedio. Da, ja nisam ni sumnjao svoju pobedu. Hoćete mi spremiti hot dog? Molim vas, gladna sam. O, sve jasno. Ti i jaje će biti moja. A daj mi. Trebaju mi. Sad ću te je naučiti pameti. Eto ti. Razbit ću jedno jaje, a zatim drugo. A u razbijene jaje ću dodati brašno i umesit ću testo. Šta radite? To je moje. Jel svima jasno? Da, ja sam snažan. Dakle, u brašne ću razbiti 2 jaja. Tako je. Zatim treba umesiti testo. Eto tako, da. Odlično mi ide. Ups. Jao.
Tačno, smislila sam. Lepinje za hot dog će biti u obliku kuca. Eto. Ispalo je preslatko, jel da? Sada to treba staviti u rernu. Tako je. Sada mogu malo odremati. Jao, šta je to? Nešto gori. Moj šešir. Kako si smeo? Bako, šta radite? Gledajte, moja lepinja je savršena. A ne, moja je bolja. Nije, moja je bolja. Moja je bolja. A ne moja. Kako lepo miriše. Kakve lepe lepinje. Bako. Čekajte, moram probati. A sada drugu. Znate, bakina lepinja je bolja. Da. Sad ću i ja svoju napraviti. Dakle, odseći ću ovdje. I ovdje malo. Aha, tako je. Unutra ću ubaciti 2 viršle. Gotovo. A od šargarepe će ispasti odlični točkovi. Vžu! Šta se dešava? Bako, šefe, šta je bilo? Prestanite! Vi ste kao deca. Bako, nastavi da kuvaš. Jel da? Dobro. U kucu ću staviti viršle i dodat ću ukusne soseve. Naravno, neću zaboraviti na sir. Pa, kako vam se čini, jeli? Neću da komentarišem to. Dobro, i ja sam skoro završio. A viršlu u obliku spirale ću staviti u lepinju. Tako je, dodat ću šargarepu, zelenilo sos i prženi luk. Tako je, hot dogovi moraju biti vrući. Sa tim će pomoći roštilj. Da, zatvaram i gotovo. Koliko dima. Dobro. Lilian, probaj. Prijatno. Ovdje čak i roštilj. Jahu, koliko dima. Dobro, probat ću. Ukus je očigledno bolji nego izgled. A šta još ima ovdje? Kakvo slatko kuće. Da, ukusno je. Opa, hot dog auto, ozbiljno? Da, to je 100% pobednik. To, hvala, ja sam najbolja. Šta se može napraviti od limuna? Tačno, hoću limunadu. Limunada? Nema problema, unuko. I ja znam od čega da počnem. Dakle, ovi limuni nisu pravi, ubrat ću sveže. Eto, savršeno. Sada treba iscediti sok. Da. Eto. Zatim ću dodati vodu. I dodati kriške limuna. Nečega nedostaje. Znam. Tačno, ja imam žalfiju. Dodat ću grančicu za lepu boju i prijatan miris. Lepota. Prava domaća limunada. Sviđa mi se. A sa ovim mogu ukrasiti šefa. Lepota. Što? To nije muška stvar. Sad ću vam pokazati kako se pravi najbolja limunada. Gledajte pažljivo. Dakle, treba mi limun. Aha. A zatim divne šljokice. Sipat ću ih na limune. Da. Divno. Zatim ove sjajne limune stavljam u veliku čašu. Tako je. A posle ću dodati žele kockice. A uz pomoć svog saturatora ću moći učiniti običnu vodu gaziranom. Odlično, zatvaram, uključujem i čekam. Mislim da je dovoljno. Eto, moja neverovatna limunada je gotova. Završio sam. Šta on radi? Hvala. Šta je, hoćeš i ti limunadu? Dobro, sad ću ti nasuti. Eto. Izvoli, prijatno.
Nema na čemu, doviđenja. Šta je? Ups, ostalo mi je sasvim malo za Lili. Wow, kakve su ovdje limunade? Zašto ovdje prazno? Fuj. Dobro, probat ću prvo ovu limunadu. Super, svidjelo mi se. A šta je ovdje? To je nešto zanimljivo. Limunada sa šljokicama? Ozbiljno? Nevjerovatno. I jedva čekam da probam. Da, to je jako ukusno. Šefe, ti imaš najbolju limunadu. Čestitam. Da, sve sam... Ti si mi tako slatka i lepa. Oduševljena sam. Kako sve oko nas prelepo. Tako sam srećna. Kakav je to čudan zvuk. Sklonite se s puta. Ne boj se, moja mala. Tebe niko neće povrediti. Ogo, šta je to? Jao, o ne, slomila si našu kuću. Ups, ne brini, nešto ću smisliti. Jao, kako to? Ja sam tako htjela da imam svoju kućicu. Ni reći više, sad ću ispraviti situaciju, ne brini. Sagradit ću ti novu kuću, to nije teško. Treba mi karton i lepa. Sad ću sve zalepiti i to je to. Ne brini, napravit ću bolje nego što je bilo. Ostalo još malo, posljednji sprat i to je to. Wow, sviđa mi se. Dakle, ja također želim sebi svoju kuću. Pa dobro, a bit će i tebi tvoja kuća. Malo magije će mi pomoći. Da, tako je, to mi treba. Ostalo je samo staviti krov, to je lako. Kakva lepota, kako ti se sviđa? Da, oduševljena sam, hvala. Tako mi je drago. Čekajte, šta se dešava? Ne, fuj. Izvini, nisam namerno. Ili jesam. Ja samo farbam zidove u novoj kući. Ups, vreme da bežim. Dakle, sa zidovima sam završila. A sada treba farbati krov. Koristit ću crvenu boju. Wow, izgleda prelepo. Sad ću te ja... šta je to? Šta je li ti strašno? Ne brini, to je samo paradajzok. Šta se uopšte ovdje dešava? Dobro, moja malena mi je nešto donela. Da vidimo. To je zelena boja. Odlična ideja. Sad ću napraviti lepe mrlje. Ovo je jako zabavno. Ispalo mnogo lepo, jel da? Wow! A roze farba u spreju? Dobra ideja. Sa njom ću farbati zidove. Prelepa boja. I jako mi se sviđa. I to je baš zgodno. Koristit ću 3 boje. Roze, žutu i plavu. A zid je ostao nefarban. Ne znam šta da radim sa njim. Treba će mi huba buba. Napravit ću od nje ovakve figurice. A od njih ću napraviti mozaik na zidu. Biće veoma lepo. Wow, pogledajte. Imam još jednu ideju. Imam ovakva krila. Odlično će izgledati na krovu. Stavit ću rog i eto, sve spremno. Koji ste vi graditelji? I mi to možemo. Krila na krovu znači. Dobro, nema problema. Samo što naš krov će biti mnogo bolje od vašeg. To je to. Ispalo sjajno, ja sam zadovoljna. A vi, mališani? Da. Vreme da ukrasimo našu kuću. Ima ovakva prelepa semena. Sad ću ih posaditi. A ja ću dodati malo magije. Ispala je odlična livada. Ti si moja pametnica. A ja sam još nešto smislila. Treba će mi šarene olovke. Ali mi nećemo crtati. A mi ćemo ih zalepiti među sobom. Tako je. Odlično mi ide.
Pogledajte, ispala odlična ograda. A dodat ću malo cveća i ljuljašku od olovaka. Stavit ću ovdje. Wow, to je baš dobro! Obožavam da se ljuljam! Jo, šta se dešava? To je za nas. Mi nećemo imati neku glupu travu. Kod nas će biti pravi asfalt. Gledajte, to je prelepo. O, da, uspela sam. A sad ću uzeti kredu i šarati naš put. Želim da bude mnogo lepo. Eto, jako mi se sviđa. Ćao, mali, jel ti se sviđa? Da vidimo. O, da, to je prelepo, ali dodat ću malo magije. Da, kakva lepa ograda. Wow, i meni se sviđa, svaka čast. Dodat ću malo crvenog cveća. O, da. Ali to još nije sve. Trebaju nam opasne biljke. Eto ih. Savršeno. I naravno, iznenađenje za tebe. Pogledaj. Da, sve baš cool. Ali naša kuća je bolja. Dakle, vreme da sredimo kuću iznutra. Dodat ću šarene trake. Ovako. Da, ispalo je prelepo. A sad ću okačiti roza zavesu. Wow, preslatko. Okačit ću luster. Staviti tepih, sliku i stočić za šminkanje. Eto. Stavit ću još cveće i kadu. Ali to nije obična kada. Ona će biti napunjena kuglicama. Wow! Šarene kuglice obožavam! Jo, šta je to bilo? Šta? Eto ti! Ko je to bacio u mene? Šta je to? Štapić od sladoleda? Da, to će mi trebati. Napravit ću od ovih štapića lep pod. O, divno. Tu će stati ormar. Ne jedan. A u sredini će biti kamin i puno knjiga. Tu će biti slika. A na kamin ću staviti sveće. I treba mi još sveća. Da. A još će ovdje stati klavir. On nije običan, on je magičan. Još par detalja. I to je to. Kako ti se sviđa? O, to je prelepo. Imam ideju za drugi sprat. Treba mi odgovarajući pod. Da, ovaj će se savršeno uklopiti. A pogodite šta ćemo imati na zidovima. Tako je. Prelepe slike slepih miševa. Ovdje ću staviti tvormar sa čarobnim napicima. A ovdje ćeš kuvati i uživati u svom omiljenom piću. Eto, posluži se. Ostalo okačiti luster. Ogo, čini mi se da se ovo zove kuhinja. Da, tako je. Šta je ovo? Šta se dešava? Izvini, nisam namerno. Mi ovdje ukrašavamo našu sobu. Ovdje je sve tako lepo. Ovdje će biti tvoja kuhinja. U njoj možeš pripremati svoju omiljenu hranu. A za sebe i za svoje goste. Pogledaj, jel ti se sviđa? O da! Ovdje je mnogo lepo! Obožavam ovo mesto! Tako mi je drago što ti se svidjelo. Nije loše. Nama je ostalo da ukrasimo posljednju sobu. Ovdje te niko neće uznemiriti. Možeš slobodno da se odmaraš i uživaš u tišini. O, izgleda sjajno. Ovdje je baš udobno.
Ti imaš prelepu novu kuću, za razliku od nekih. Po mom mišljenju, ovo je veoma lepa boja za zidove. Tako je lagana i prijatna. Savršena je za spavaću sobu. Dodat ću mekani kao oblak krevet. A tu će biti tvoje stvari. Baš mi se spava. Eto, uspeli smo. Wow, i vi imate lepu kuću. Čestitam. Možete osvojiti kofer sa parama, ali samo ako mi spremite dubajsku čokoladu. Svako će imati različite budžete za to. Alex će spremati čokoladu za $1. O, nema puno sastojaka. A Jane će spremati za $100. Ona ima veći izbor. I Max će spremati čokoladu za $1000. Pogledajte koliko on ima sastojaka. Ako su svi spremni, hajde da počnemo. Dobrodošli. Odlična ideja! Izvadit ću čokoladu. Tako je. I staviti je u kalup. Odlično. A sada treba to sve istopiti fenom. Da, odlično mi ide. Još malo. Odlično. Eto, završila sam. Alex, uzmi to. O, to mi može zatrebati. Sad ću istopiti svoju roza čokoladu. Odlično mi ide. Vi ćete imati baš jeftine čokolade. Moja će biti mnogo bolja. Ovaj kalup je baš mali. Koristit ću ovaj veliki. Napunit ću ga čokoladom iz fontane. O, to mi može zatrebati. Pošto je Max bacio to, ja ću uzeti. Dakle, treba mi tečna čokolada. Sipat ću u kalup ravnim slojem. Da, a sada to treba zalediti. Pozajmit ću sprej od Jane. Ej, to je moje, nisam ti dozvolila. Okej, nemam vremena za to, a moram da kuvam. Uzet ću specijalni fil za dubajsku čokoladu. Tu su pistači i ukusno testo katajfi. Jako je ukusno. Dakle, stavit ću punjenje. A zatim ću sipati još čokolade. O, da, kako slatko. A ja ću za punjenje koristiti roza Nutellu. Da, sipat ću što više. Tako je. Zatim ću opet dodati sloj čokolade. A ja ću napraviti šećernu vunu. Imam aparat za to. Sipat ću šećer unutra. Da. A sad ću napraviti vunu. Odlično mi ide. Niko nije rekao kako da koristim taj šećer. A ja sam napravio šećernu vunu. Koristit ću je kao punjenje za čokoladu. Stavit ću to u sredinu. A preko staviti još jednu čokoladu. Gotovo. Meni će trebati zlato. Narendat ću ga na čokoladu. Koristit ću mlin za meso. O, gledajte, to je zlatni prah. Super. Posuću čokoladu sa njim. Divno. O, šef je već ovdje. Probajte moju čokoladu. Oho, tako ste brzo završili. Okej, hajde da počnemo od Maxa. Ali kako da zagrizam to? Tačno, slomit ću je. To je punjenje od Nutelle, super ideja. Da, ispalo ukusno. Max, ispunio si zadatak. Ali šta su napravili tvoje kolege? I kod mene ispala ukusna čokolada, probajte. Naravno, izgleda dobro. A kakav je ukus? O, kako lepo punjenje od pistaća. To je klasična dubajska čokolada. A šta je kod Alexa? O, unutra je šećerna vuna. Prelepo. Svaka čast. Alex, ti si pobedio. To je tvoj nagrada. O, ne mogu da verujem, drugari, pobedio sam. Šta je, niste srećni zbog mene? Pa dobro. Sada Jane ima $1. Nema puno proizvoda, ali sigurno se može nešto napraviti od toga. Max će spremati za $100. On je dobio više proizvoda. A Alex sada kuva za $1000. Cool. Sad ću vam pokazati šta morate spremiti. I to će biti... mlečni koktel. Hajde, čekam vas. Ja imam jednu jagodu. Pa dobro. Sad ću izgnječiti viljuškom. Tako je.
Još malo. Gotovo. Sipat ću u čašu. I preliću sve mlekom. Tako je. Nije nešto je spalo, ali šta da se radi? Uradila sam sve moguće. Jane, tvoj koktel je tako jeftin. Sad ću ti pokazati kako se sprema zaista dobar koktel. Preliću jagode mlekom, tako je. A sada uključujem i mešam sve. Odlično. Želim da napravim koktel od različitog voća. Koristit ću jagode, grožđe i borovnicu. Da. Zatim ću ukrasiti sve šlagom i ostalo je dodati šarene konfete. Tako je. Stavit ću u svaki koktel slamku da bi šefu bilo zgodno piti. Eto, završio sam. Super! On ima 3 koktela, to povećava njegove šanse za pobedu. A ja imam rolnu toalet papira. Pa dobro, od ostalog papira ću napraviti slamku, ali svakako sam zadovoljna svojim radom. A meni će trebati sladoled, baš je lep. Stavit ću ga u veliku čašu, a sad ću ugrijati fenom da bi se sladoled istopio. To će biti moj koktel. Da, ukrasit ću ga šlagom i dodati kolači i čokoladu. Želim da napravim puno ukrasa od slatkiša. Dajte mi nekoliko sekundi. Eto, ispalo lepo i ukusno. Šef dolazi. Drugari, šta ste spremili? Hvalite se. Opa, Max ima 3 koktela. Probat ću prvi, lep je i drugi isto. Ni treći ni loš. Max, odlično si ispunio zadatak, bravo. Sad je vreme da probam koktel, Jane. Šta si spremila? To izgleda loše. Jane, trudila si se, vidim to. Čekajte li, pa niste ni probali? Da li će stvarno popiti to? Kako ukusno. Da vidimo šta je ovdje. Alex, to je odličan koktel. U njemu je toliko mojih omiljenih slatkiša, to je super. Sad ću probati piće. Wow, pa to je stopljeni sladoled, odlična ideja. Alex, pobjeda je tvoja. Da, to je moja druga pobjeda. Drugari nisu srećni. Zavide mi. Što? Ne, imam sastojke za $1. To nije fair. A ja spremam za 100, nije loše. Tu je sve što mi treba. A ja imam $1000. Wow, prvi put vidim toliko različite hrane. Blago meni. Jo, morao sam da vam smislim posljednji zadatak. Zaboravio sam. Šta je? Dobro. Gdje je jaje? Evo ga. Samo jedno, pa dobro, razbit ću ga. Kako je gadno. Tu je malo ljuske, ali nema veze. Dakle, uključit ću šporet. Slučajno sam slomio. Ne! Na tiganju je vatra. Kako ugasiti to? Sad će mi sve izgoreti, šta da radim? Treba to hitno ugasiti. Okej, počet ću da spremam jaje za $100. To nije teško. Razbit ću par jaja u tiganj. Staviti viršle i slaninu, da. Ja sam odvojila belanca, džumanca. A sad ću dodati crvenu boju belanca. Tako je. Promiješat ću. Eto, sad imam crveno belance. I stisnut ću ga ovako. A sad ću uviti to u rolnu. Super! Stavit ću sve na tanjir. Sada rolnu treba iseći na komade. Tako je. Posle ću ukrasiti sve senfom, rozmarinom i paradajzom. Šefe, završili smo? Kod mene sve gori! Šef, ali spreman sam. Dobro, sad ću da probam. Ali to je nemoguće jesti da gori. Treba ugasiti vatru. I šta je ovdje? Fuj, odvratno! Maš odavde! Jane, šta je kod tebe? To izgleda lepo. Probat ću. Ukusno. A sada paradajz. Svaka čast. Hvala, trudila sam se. Sad ću probati tvoje jelo.
Opa, tu je sve što volim da jedem za doručak. Sad ću probati sve zajedno. O, da, kako ukusno. Sviđa mi se, ali pobedila je Jane. Kako neočekivano, hvala puno. Dakle, u ovom izazovu je pobedio Alex. Osvojio si $1 milijard. Opet on, ali kako to? Jo, nekako me čudno gledate. Ups, moram da bežim. Daj nama pare. Stani, hoćemo i mi. Alex je izgubio puno $. Uzet ću to sebi.